Zdravo moji obožavaoci, danas sam dobila fidget spinner. Pogodite uz koje je boje. Da li je crveni, žuti, narandžasti, plavi ili zeleni? Naravno da je to... zeleni! Sad ćemo da otvorimo... ovde naravno mora da se otvori. I izvadili smo iz kutije. Evo pogledajte, tu možete da ga vidite. E pogledajte kako je zeleni. Ima kružić ovde u sredini, pogledajte. I on je na tri dela, kao i uvek. Služi kao helikopter. Zvuk mu je kao helikopter. Ali sad ćemo da ga zavrtimo. Evo. Sad ćemo da idemo kako ide. Možemo da zaustavimo.